ještě je 3 zaraz 8. Par jedno. Da. I posle kad ti križi malo. A piše Sobara Damić jedini broj. Znači da je to tako. Tam bit će klipa. Da li je E, brat? A ti shvatiš da ja nikad svoju pesmu traži isto od kad sam od... A, pa dobro, mogu biti, znam bi. Ja sam nju peo par puta live dok nije još ni izašla. Gdje, ovdje? Ne, nas.